Oče, naša slušateljka pita kako majčinska kletva može uticati na dijete. Da vam kažem, nisu dobre kletve, sigurno da nisu dobre kletve, ali više kletva govori onome koji kune nego li onaj na kome je upućena. Mada moramo da kažemo mi koji smo, koji poštujemo sveto Petra Cetinskog, da je on kletvom mnoge stvari rešavao i razrešavao. Jer njegovu reč Bog slušao, on je bio tako veliki arhere i tako moćan pred Bogom da je njegova reč odmah izlazila pred presto Boži. Zato, ne treba majka bez razloga, ja ne znam zašto bi ovako klela, a i ako postoji razlog, treba da se sjeti da je Gospod kazao blagoslovite, a ne kunite. Pa prema tome, kletve nisu dobre i zato treba da se uzdržimo od toga, jer svaka kletva nosi u sebi nešto što mi hoćemo da upotrebimo Boga za svoje ciljeve. A Bog se ne da tako ni ružiti ni upotrebiti, nego treba da molimo Boga da blagoslovi to dete i ako, ne, ako je dete pošlo ružnim, rđavim putem, još više onda treba se moliti Bogu. Priča se za jednu majku da je njen sin odao se kocki i uz kocku išlo i piće i tako dalje. I onda uveče se sprema, ide se na kockanje, a onda majka u posljednom času njemu kaže, sinko, svataš li pošto ste živjeli u gradu u kojem zvona otkucava sate. Kad god bude zvona otkucavalo sate, znaj da je tvoja majka na kolenima kleči pred ikonom i moli se Bogu za tebe da shvatiš da to nije dobro. I ništa, on je to primio tako olako. Kada je počela ta njegova igra, zvoni i zvono zvoni u 10 sati, u 11 sati, u 12 sati, ali već se trže malo. Kada je bilo u 1 sat, već uzbuđenje je kod njega bilo još veće. Ali u 2 sata kada je zazvonilo zvono na crkvi, nije mogao više da izdrži, otiše i dođe kući i zaista nađe majku na kolenima kako kleči i od tog momenta u njemu se nešto prelomilo i život je svoj promenio. Dakle, to je majka, prava majka, a ne majka koja kune. I zato ne osuđujem ja sada nikoga, ali treba se uzdržati od kletve i moliti se Bogu, jer pravi cilj i smisao jeste da nekoga vratimo na put, da se vrati čovjek, da postaje dobar čovjek, a ne da ga još više kletom urnišemo i da ga teramo u nedođiju.